želim da kažem da kao kapiten svoga tima iz Tršića, koga ovim putem pozdravljam, i da se zahvaljujem što su na prošlomesečnom takmičenju za najlepše selo u Srbiji Tršić uspeli da osvoje nagradu i da Tršić dobije laskavu titulu najlepšeg sela u Srbiji. I da pozovem sve ljude koji ne veruju u to da posete naš Tršić, našu Loznicu, da se uvere zašto smo najlepši i zašto smo dobili tu ulogu. I za kraj da kažem da ide zima, neka udome ovako neku cuku, bit će više nego sretni sa njom. Hoću da kažem da mi iz civilnog sektora uvek koristimo priliku da skrenemo pažnju na neku društveno osetljivu temu, tako da sam i ja danas iskoristila ovaj moment. Upravo je Međunarodnim danom ljudskih prava završeno 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. Loznica i naša udruženja iz civilnog sektora su organizovani iz aktivnosti, manifestacija. Zaista smo 16 dana bili aktivni u borbi protiv nasilja nad ženama. Međutim, mi smo aktivni svih 365 dana, tako da želimo da pozovemo sve žene koje trpe bilo koji oblik nasilja da nam se jave. Imamo zaista dosta udruženja na teritoriji grada koja su aktivna. Takođe, grad Loznica nizom mera kroz socijalnu zaštitu i ekonomskim osnaživanjem tu je da pruži podršku i svi mi zajedno tu smo zbog vas. Zato niste sami, imate nas, javite se. Hoću da kažem da mi je drago što se u Loznici gradi novi vrtić i da će eto više biti mesta za našu decu i naše najmlađe i da neće biti problema sa upisom dece u vrtiće. Zdravo svima, drago mi je što ste došli u naš grad. Želeo bih ovim putem da ukažem na jednu situaciju koja se dešava u našem gradu, a to je povratak mladih. Da iskažem da globalna tendencija koja postoji u našoj državi da mladi odlaze, to recimo u Loznici nije slučaj. Jer u Loznici su mladi počeli da se vraćaju zbog projekata koji su usmereni na vraćanje mladih visokoobrazovanih ljudi, pre svega oni koji su bili odlični i jako dobri studenti. Dosta ljudi koje poznajem iz svog okruženja su se vratili iz inostranstva, ali i velikih gradova u Srbiji gde su bili na studijama. Ovde su pronašli, po njihovoj priči, jako dobre i odlične uslove koje nisu mogli da dobiju u drugim mestima van ovoga. Tako da, drago mi da se tako nešto dešava u našoj zemlji i voleo bih da se to proširi na celu državu. Hvala.